Drugi deo manifestacije Dani patrijarha Pavla proteklog vikenda uveličao je akademik Matija Bećković. Nadahnutom besedom o životu i delu omiljenog srpskog pastira podsjetio je da je vera večna i silna, a da je Pavle to dokazao pokazavši put mnogima u trenucima izglednog beznađa. On je bio najubedljivija ličnost našeg vremena. U vremenu u kome malo ko veruje. Malo ko veruje da neko veruje. Svi su verovali da patrijarh Pavle veruje, pa su onda verovali u to u što on veruje. I ta njegova vera je po njegovom preminuću bila vidljiva celome svetu, pa onda i oni koji nikad nisu išli u crkvu, krenuli su da ga isprate, da nešto ipak učine za svoju dušu u posljednjem času. Tako da je svet video onaj prizor našeg naroda kakav nije video ni u jednoj i drugoj prilici. Koliko sećanje na patrijarha Pavla živi pokazuje dupke puna sala Doma kulture u Čačku. Pavle se iskušavao u ovom kraju u manastirima Vujan i Svete Trojice, a zamonašio pre 70 godina u Blagoveštenju na Kablaru. Biti njegov savremenik značilo je mnogo, jer se kroz njega živa vera pokazivala ubedljivo i neosporno. Njegov život se nastavlja i posle njegovog odlaska na ovaj svet, a naše vreme obiluje ovim velikim izumima tehnološkim, tako da možemo da ga slušamo kao što smo ga slušali večeras i da vidimo kako je svaka njegova reč bila prava, a kako je tu koju je ponavljao bezbroj puta budemo ljudi i koja je izgledala kao nešto uobičajeno, postala jedna velika krilatica, jedna velika zastava i putokaz našeg naroda. Podsjetimo, prvi deo manifestacije tradicionalno je obeležen u manastiru Blagoveštenje na Krstovdan, kada je izabran najlepši izrezbaren krst u čast blaženopočivšeg poglavara Srpske pravoslavne crkve. Dane patrijarha Pavla na inicijativu profesora doktora Draga Miloševića organizuje turistička organizacija Čačak pod pokroviteljstvom grada.